Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovani građani Srbije, poštovani gosti, visoki oficiri, možemo mi ovde pisati i govoriti sve i svašta. Naša dela govore o nama. Mislim da smo svi duboko svesni, priznali to ili ne, da su crkva i vojska poslednje linije odbrane ove države u kojoj se sve državne institucije urušavaju i to veoma brzo. Prema tome, vojska i naročito vojno obrazovanje je u stvari naš spas. Iskreno, ja sam se pitala zašto nema pobune u vojsci zbog svih poniženja koje ste morali da otrpite, počev od kadrovskih rešenja, NATO lobista, finansijskih problema u koje ste svi dovedeni. I onda sam shvatila da ste vi zapravo odgovorni, svesni kao i ja da se svakom zlu zna mera i kraj i zapravo posvećeni upravo svom poslu. Da pretrajete i da obezbedite da ova država ima kontinuitet kako u vojsci i njenim obavezama prema narodu, tako i u obrazovanju i ja vam odajem duboko poštovanje zbog toga. Ja se nisam konsultovala ni sa kakvim ambasadorima, bilo kime iz inostranstva. Dobila sam za svoj poslanički rad instrukcije od jednog generala i ja mu na tome zahvaljujem. Znam da prati redovno sva skupštinska zasedanja i pozdravljam ga i zahvaljujem i njemu i svima vama. Hoću da naglasim da smo 2014. u poplavama videli koliko je zapravo vojska predana, koliko su bili odgovorniji čak i od samih građana koji su bili ugroženi. I za to jedno veliko hvala. Dakle, ja sam uverena da ćete vi sami, jer vi ste u ovom zasedanju ishvatili da ste prepušteni sami sebi, naći pravi put da sačuvate svoje dostojanstvo, da nam obezbedite podmladak u vojsci koji će moći da nastavi ono što ste vi do sada radili i više i bolje. I hvala vam još jednom na to.